Bravo, dobrodošao. Između dve vatre. Čekaj, gledaj, između dve ovakve vatre, pa ti si bio u gorim vatrama nego što je ovo. Ti kažem, čovjek malo komplementira, dugo se nismo vidjeli, a s druge strane, i šta je ovo za njega? Ako smem da se ubacim da mi je neko rekao pre, ne znam, godinu ili pet godina ili sedam, da ću biti kod vas ovde iz prostog razloga, što smo iz potpuno različitih svetova. Da. Vi pratite jednu drugu priču, to je pratili ste jednu drugu priču, ja sam pratio uvek neku drugu priču, tako da čini mi se da nismo imali nekih dodatnih tačaka, ali izgleda ovo što se dešava sada u svetu, naročito u Ukrajini, pogađa sve nas. Da vam kažem, sad vama dvojici, kako to kažu stari, da vam objasnim. Sejte vas dvojice. A i nažalost, vreme je takvo da prosto ne možemo da izbjegnemo neke informativne stvari. Krenuli smo pre dve godine i u život nam je ušla korona i mislili smo sve će to biti dobro kad to jednog dana prođe. Međutim, to sad deluje kao potpuni lajt. I sad, samo da pre nego što uđemo u temu, jedno i drugo smo imali istu ideju. Čekaj, kolega sa BK, i sve je nekako bilo dobro, mada i dalje se sećam, jel se i dalje sećaju ljudi, može biti samo jedan. Najviše mi se sećaju policajci i vojnici. Pa gde sam ja tu? Kako sam se ja tu našla? Ne znam, ali dobro. Ne znam. Mogu bi da se našalim, to najbolje pitati muža, on to verovatno zna najbolje. Dobro. Da li se on postrojava ili ne. Pa, u principu, zato što je ta emisija tada bila među njima najpopularnija. Među vojnicima i među policajcima, oni koji su hteli da budu. I bio drugačiji savremeni koncept u odnosu na vreme, sada je to nekako i uobičajeno. Drugačije, pa da, to je da kažem bio prvi pravi srpski reality show program, ne kao ovi što su reality show programe koji su došli posle toga, jer ipak je bio malo drugačije koncipiran na drugačijoj priči. Imao je i drugačiji cilj, da ima drugačiji uticaj na mlade ljude, da ih na neki način podstakne i na zdravi život i na odnos, određeni odnos prema narodu, prema državi, prema uređenju, da jednostavno to bude način za građenje svesti mlade generacije. Na određeni način. Kolega sa BK televizije, malo smo evocirali uspomene. Meni se samo čini da sve ono što je došlo posle, pa čak i ovo naše interesovanje za tematiku kojom se ti baviš, lepo je što si gost i što ćemo moći da pričamo o tome. Ali nije baš... Ispostavit ću ti moj žiro račun da mi se zahvališ. Može, nikakav nije problem. To postoje, evo petkom od to plaće. I znaš što me interesuje? Kako čovjek iz normalnog stanja poželi uopšte da se bavi ratom i da se bavi sukobima, da se bavi... Ima ljudi koji to žele. Upoznao sam ih. Ima ljudi koji to baš žele. Koji žele da osjećaju konstantan taj adrenalin boravka na prvim linijama fronta. Ja i moj životni put, razvojni put Bore Šnajdera nije išao tim na taj način. Ja sam igrom slučaja krenuo da se bavim time na BK televiziju 2000. godine u novembru mesecu kada je krenula pobuna Albanaca na jugu Srbije. I od tada je krenulo to. I od tada bukvalno svaki rat koji je bio od 2000. evo do sada u svetu i ja sam, nažalost, izveštavao i gledao. Ajde samo taksativno, koliko je to? Osam ratova. Osam ratova, a mi imamo ideju da je nešto bilo mirno i da se sada zakuvalo. Pa ovdje kod nas je bilo, kažemo, mirno za eto posljednjih 20 ili nešto godina, 22, 23 godine je relativno bilo mirno. E sad, to što mi ovdje kod nas na našoj koži neposredno nismo osjetili to što se dešava na drugim mestima, ne znači da nije bilo ratova. Nažalost, jeste. Ja sam imao jednu, ajde kažem, psihološku ili psihičku krizu posle povratka iz rata iz Afganistana. Drugog povratka iz rata Afganistana. Tada sam počeo, čini mi se, da razvijam sličan tip zavisnosti prema tom adrenalinu koji imate tamo. Stvarno, bez obzira na strah, bez obzira možda na fatalne posledice. Kada je čovjek malo mlađi, ja ne mogu opisati prosto taj osjećaj koji se budi u vama kada vi čujete kako metak zviždi pored uveta, ne preterujem. Ne karikiram, ne izmišljam. To je, recimo, prvi put sam doživao u tom novembru 2000. godine blizu sela Končulj, dole na jugu Srbije. Posle toga sam u Izraelu doživao, kad su pucali na nas izraelski vojnici u Ramali. Posle toga sam doživao na još nekim drugim mestima. I to... Čekaj, kakav je to osjećaj? Kombinacija kakvih osjećaja? Šta je to? Ja meni pre svega imam ideju straha. I užasa. Kada je mlađi čovek, što sam stari, to sve više osjećaj. A da, sad shvatam po meni, ja sam zaboravio kako je... Što sam stariji, pa pokaže prstom na tebe.
73. godište, ko je? Pa vidi se, vidi se po tebi. Sada već 2-0 na žiru. Ono, zarez 0-0, pretpostavljam. Stavno pričamo o tome kao mi nismo bili svesni svih ratova koji se dešavaju, a dešavali su se. Tek smo počeli da budemo svesni onoga kada nam dogori do nokata, a to je ovde u Evropi kad se dešava rat. Što se plašim da može uskoro se desiti kod nas ovde ponovno? Čekaj, prvo ćemo... Polako. 1-0 manje na računu. Ali da te pitam nešto. Koliko god da su ovi drugi ratovi bili i veliki i da su odneli žrtava, ipak kada pričamo o ratu u Ukrajini, kažemo, on će promeniti svetski poredak. On je, ajde da kažemo, samo jedna stepenica, jedan korak, da kažemo, tom stepeništu ili jedna stepenica u tom stepeništu promene, dramatične promene sveta u koju je svet ušao sa koronom. Bez želje da zvučim kao neki teoretičar zavere, ali mnogo od ovoga što se dešava od korone nadalje mi ne deluje uopšte slučajno. I ajde da kažem, govorim o tome šta će se desiti, da će se posle korone desiti nešto još gore i da nam je korona uvod poslednje dve godine. Ništa od toga nemam što ja to govorim, osim eto ja sam rekao, pa šta ako sam to rekao, nebitno. Poenta je da se nešto stvarno dešava, što 99% nas, 99,99% nas, nemamo pojma u kom smeru ide, šta će se desiti, šta će se dešavati. I hoće li sutra biti bolje nego što je danas. Ali ono što znam i što prosta najobičnija, ja to kažem, seljačka logika kaže, ajde da vidimo da li postoji, na koji način može ovo sve da se završi. Da li vidite... Sednu dva čoveka i dogovore. E, to sam htio da kažem. Da li vidite mogućnost da ovi koji sada učestvuju u svemu ovome mogu da zasednu za sto i da pruže ruku jedan drugom i da kaže, evo sve je okej, puj pike ne važi, sad ćemo da... da živim normalno. Pa jednom, verovatno, niko ne bi dozvolio, a drugi da ima svoje... Nema mogućnosti da se to desi. Ajde čak i vojnički. Kome može da odgovara ova situacija da se ovo ne završi? Ovo odgovara svima. A kome odgovara? A kome sve? Svima, osim narodu, crtica narodima. Nijednom narodu ovo ne odgovara. Ali elitama koje sve ovo pokreću i koje ovome daju vetar u leđa, njima to odgovara. Mogu da vam razložim, kažem, u šest rečenica, kažem, od strane po strane. Recimo, ajde krenemo od najzapadnije, od Rusije. Rusija odgovara iz prostog razloga zato što ona ovo koristi za čišćenje svog političkog establishmenta. I za ono što oni kažu... Mnogo košta. Da, ali to je ekonomski... Ne, oni tako ne doživljavaju. Oni sami kažu, njihov politički establishment, deo političkog establishmenta, kaže ovo sada nije borba za Ukrajinu, ovo je borba za Rusiju. Da mi očistimo Rusiju od svega onoga što je poslednjih od raspada Sovjetskog saveza počelo da truje Rusiju. I ne samo da je truje na onaj, da kažemo, mentalni način, već da je u potpunosti okupira. I oni sami kažu, Rusija nije... Samo moram te pitam jednu stvar. Imala sam priliku da potpuno privatno boravim u Rusiji. Poslednji put je dve nedelje pred početak svega. I ono što sam zatekla u Moskvi, ne pričam o Rusiji, znači o glavnom gradu, jeste da su oni u jednom smislu, bar taj deo neke, rekla bih više srednje klase, imaju sličan... osjećaj kao mi 2000-te. Možda bi promene, možda bi Zapad doneo nešto dobro. Ovaj čovjek je dugo na vlasti. Pričaš o Moskovskom krugu dvojke. Tako je. Moskovski krug dvojke razmišlja apsolutno tako. Ja ih tako zovem, Moskovski krug dvojke. Kada pričate, pošto ja sam poslednjih 5,5 godina više, u stvari 6 godina skoro u Rusiji, kada pričate sa ljudima, recimo iz Sankt Peterburga, kada pričate sa ljudima sa periferija Moskve, kada pričate sa ljudima sa Krima, Vladivostoka, vidjet ćete potpuno suprotno razmišljenje od onih koji su tamo u najužem centru, koji ne vide nikakvu pretnju od NATO-a, koji ne vide nikakvu pretnju od oligarka. Koji bi jedva čekali da se otvorimo od demokratskih sistema, to je to. Da, ono što smo i mi. Njima je najbitnije to da mogu preko leta da odu u Italiju, da mogu da odu preko zime, ne znam, St. Moritz, na primjer. I to im je, neću reći, svrha života, jer oni žive takav lagodni život. Ostatak naroda to tako ne doživljava i ne vidi to tako. I ovo što se sada dešava u Rusiji, pogotovo što Rusija je u vlasti oligarha, od kojih mnogi uopšte nisu pod kontrolom Kremlja, bez obzira što vidimo ovde posleđene, ovde poslagane novine. Veliki broj medija, ne pričam samo o srpskim medijima, pričam o svetskim medijima, priča to da su oligarsi u Rusiji pod kontrolom Kremlja. U 90% slučajeva to nije tako. Imate najbolji primjer da najveći oligarhi su prvi pobegli iz Rusije. Onda imate situaciju kada je krenula sada 24. februara ovo što je krenulo.
ni jedan nije mogao da izađe iz Rusije sa privatnim avionima, kada kad je krenulo. Prvi put za poslednjih, eto, 30 i nešto godina, kad se raspao Sovjetski savez, njih su počeli da zaustavljaju na carini, kada su hteli da unesu u svoje privatne avione kofere novca, ne preterujem, nisu im dozvoljavali. I kao maksimalno smeš da izneseš, po ono što je po zakonu, 10.000 dolara. I šta imamo kao posljedicu svega toga, sam joj kažem još da probam da komprimujem, posljedica svega toga, imali smo situaciju da je rublja pala na neki 140, a kažemo za 1 euro, 140 rubalja, kada je krenulo sve ovo. Sada je manje od 70, 65 ili nešto tako. U čemu je, što si u tome što ne mogu da, pardon, ovi oligarci više ne mogu da iznose novac iz Rusije. Tome je glavna stvar. Ajmo da komprimujem, kao što si rekao. Znači, Rusija odgovara zato što čisti svoju zemlju od onoga što je zaostavština raspada SSSR-a. Ukrajinskoj oligar... Kada kažem Rusiji? Samo da završimo sa Rusijom. Ali kolika će posljedice imati zbog... Rusija je kroz vekove živela... Sigurno. Koliko dugo već Severna Koreja živi kao ostrvo? Niko ne bi želeo da živi kao ostrvo. To znamo ti i ja. Da li oni znaju? Oni koji ne znaju kako izgleda svet van njihovih granica. Za njih je taj svet tamo jedini svet koji oni poznaju. I njima bolje od toga nema. U ovo vreme je jako teško vratiti sa globalizacije da ti sad podvučeš i da vratiš i ne bi bilo ni zdravo ni normalno. Ali onda od tvog stanovišta i da završimo sa Rusijom. Evo da, pokušam da. Da završimo sa Rusijom, samo da te pitam, je li to dobra intencija? Je li ovo čišćenje? Nije na meni. Ipak si bolje upućen. Ja se trudim da nikad ne iznosim svoje mišljenje. Iz prostog razloga, zato što moje mišljenje dosta često nije u skladu sa mišljenjem koje je vrlo javno. Kao trepni ako te drže, ako imaš crvenu tačku na potinku. Nemoj buletovu ulogu da uzimaš. Čekaj, samo da ti pitam nešto. Ajmo dalje. Da, dakle, Rusija je navikla da živi kroz vekove izolovana. Jer u Rusiji dosta je teško kao stranac biti prihvaćen. Kao posljedica svega onoga... Samo ko nisi baš Srbin. I to ponekad treba da prođe mnogo vremena da budete prihvaćeni. Ali ste dobrodošli? U principu da. U principu da. Oni pate, oni imaju strašni kompleks Zapada. Mnogo bi voljeli da budu kao zapadnjaci. Pričamo o običnom narodu. Naročito kompleks Amerike. Obožavaju da voze američki tip motora. Velike one motore. Mislim, ogromna je zemlja i razumem. Šta će im, ajde kažem, italijanska Vespica da se vozi u zemlji koja je dugačka 8000 km, na primjer. Treba im veliki Harley Davidson. U čemu se razlikuje onda Rusija od nas? Šta bi voljeli? U tome što imaju puteve njihova gazela ima po 4-5 traka u jednom pravcu. Idemo dalje. Kome još odgovara ovo? Zapadu. Jer zapad koji je... Na koji zapad misliš? Koliko zapadno? Pa, sve ono što mi smatramo zapadom. Od Brisela do Vašingtona. Što mi smatramo zapadom. To je NATO i Evropska unija. Oni su u problemima do ovde, neću pokazivati iznad. U strašnim su problemima. Njima je ovo što se dešava u Ukrajini slamka spasa i odličan način da svojim narodima skrenu pažnju sa problema koji oni imaju u svojoj kući. Nije to ono zbog onoga, nego ovo je zbog sasvim druge stvari. Tako je. Krivi je Putin, krivi su Rusi. Njima odgovara taj rat. Odgovara im da kažu, evo to što nema leba, na primjer, karikiram, nema goriva, cene su... Putin je kriv za sve. Pa ima, već su se počeli pojavljivati po Americi i skečevi, recimo, na internetu se može vidjeti, da žena počne da zvoca mužu zbog čega ne izbacio džubre. Nisam ja kriv, Putin je kriv zbog Putina, nisam mogao da izbacim džubre. Između ostalo. Tako da... Oni kojima ovo ne odgovara su ljudi, običan narod. Narodu ne odgovara. Narod je taj. Narod Rusije, narod Ukrajine, narod Poljske, narod Finske, koji će od, možda već jeste, je na nišanima ruskih atomskih bombi, zbog toga što su rešili njihovi lideri da uključe Finsku u NATO, da podnesu zahtev za članstvo Finske u NATO. Ti sad hoćeš da kažeš da nije Poljska, nego je Finska. Ne, i Poljska i Finska. Ali ako pitamo, ako pričamo o demokratiji, koju su svi to sad počeli sada pričaju, koja je logika onda? Gde je onda referendum za ulazak u NATO? Gde je referendum za ulazak Crne Gore u NATO? Za ulazak Makedonije u NATO? Gde na referendumu ste imali izlaznost manje od 30%. Naprimer, toliko o demokratiji. Tako da... sve ovo se koristi, sve strane koriste za sebe na određeni način, a mi,
kao običan narod na kraju možemo da ispaštemo najviše. To je ono što... Dobro. E sad kad znam što si rekao, hoće li biti bilo kakve svesti da se ovo ipak završi u jednom... Među narodom da, narod običan da. Dobro, dobro, ali običan narod ne... Mislim, osim ako ne zna... Niko ništa ne pita. Ako ta ekonomija bude opet to nešto što će biti odlučujući faktor, ipak ljudi u Evropi znaju šta im je činiti da bi nekako došli do onoga... Koji ljudi u Evropi? Koji izabro Borela, na primjer? Dobro, ali već i u Španiji posle korone bilo je dosta protesta vezanih za ekonomiju. Ništa. I? Došao je rat. Žuti prsluci u Parizu. Ali samo sekund. U ovom trenutku je lagodnije. U ovom trenutku mi imamo temperature 27 stepeni. U ovom trenutku se ne osjeća ništa od toga. Dolazi oktobar, novembar. U onom trenutku, kad budeš ušao u svoju kuću, kad budeš sagledao da, vidi, struja, cijela Italija ne gasu. Mislim, sve što se dešava. Ja se izvinjam, kašljenja, malo ima prašina izgleda, a ja alergičan. Izvini, nisam počistila tačno, nisam neka domaćica. Shvatila je između redova šta sam htjela da kažem. Šta između redova, pa ne možeš biti direktni. Gledaj, da sam ja to rekao, pa ja bi onda morao da iskijam to kao ti. Ti bi bio ovde ovako, verovatno na krstu. Što se nas tiče, korona je davno prošla, slobodno. Tako da sve je okej, a i razgovor je živ. Tako da u redu je. Da, potpuno si u pravu. Onog trenutka, kada Nemac ne bude mogao, kada, evo, Mađar, vanredno stanje je proglašeno. Zato je služila korona. Zato je služila korona. Da se narod pripremi, da se narod pripremi, da zna da bude spreman kada mu kaže morate da se odreknete toga i toga da bi svima nama bilo bolje. I narod će se odrekne. Ista priča kao i za... Misliš da niko neće izaći na ulicu? Naravno će izaći. Ali to će biti mizeran broj ljudi. To će biti mizeran ljudi, jer strah je najbolji način za kontrolisanje mase. Najbolji. Ne možete kontrolišete ljude drugačije i lakše nego kroz majmunske boginje. A misliš da je korona bila samo probni balon da se vidi da li će ljudi biti... Jel veruješ da je biološko... Ne znam. Ne znam, ali mi je mnogo sumnjiva cela ta priča koja se dešavala, kako se dešavala, kako su se pojavile. Pa evo, recimo, sad imate situaciju da se u tom Lancetu, koji je, smatraju ga najboljim i najpoznatijim naučnim časopisom koji se bavi medicinom, objavljena su istraživanja. Često ga je Nestorović. Ja se stvarno izvinjam, ovo mi je... Iziritirao sam se od priče jako mnogo. Ajde za trenutak, pošto imamo i... Samo završimo za Lancet. Sada se pojavljuju u Lancetu istraživanja koje su radili zapadni naučnici. Dakle, nije sad neka priča Rusi koji su protiv svega. Ne, zapadni naučnici. Da je efektivnost ovih vakcina koje je pravio Zapad manje od 1%. E, nama je Nestorović još pričao o Lancetu kad je bio ovde, tako da evo ideš ti. Evo, samo sam spomenuo to, ali to je sve iskorišćeno za sve ovo da bi narodu mogli da narod pripreme na odricanja, na to, eto, morate budete zatvoreni, to je dobro za vas. I da vide koliko može da bude, koliko se da da budu disciplinovani. Kada se dovoljna količina straha ugura ljudima pod kožu, onda će biti disciplinovan. Šta ti je plan? Plan mi je da uključimo našeg sagovornika, da, iz Donbasa. I da vidimo koliko, jer mi sa ove strane, evo, i sa... Gospod Zareta. Da. Jeste, znate se. A vi se znate. Pa zajedno smo bili tamo na frontu. Dobro, mi održi dobar dan i dobro nam došli. Slušali ste razgovor, ili da? Dobar dan, samo da proverim. Ja vas odlično čujem, jedino ne vidim vas, pošto je kamera okrenuta. Vi mene čujete dobro i vidite. Savršeno. Da, nažalost. I samo da vam kažem nešto, pošto sam čuo da vam Aljaša nudio neki račun da mu uplatite tu zahvalnost. Kad uplatite vi njemu, posvetite ga da on meni duguje da tečete zahvalnost, da vam prebaci na moj račun. Nema problema, preneću mu prvom prilikom, izvolite. Dobro. Ništa, to Boško reguliše u petak, tako da sutra očekujte uplate. E sad ovako, mi održao, javljate se iz? Iz Donjecka. Baš da radim, ne mogu da kažem da sam u samom centru, nego u širem centru Donjecka. Ovdje se nalazim već, pa evo da vam kažem, u ovoj godini sam više vremena proveo u Beogradu. Jedan deo toga, posljednjih pogotovo nekog nedelja, sam proveo baš s Aljašom. Malte ne svakodnevno smo se viđali, da, zajedno smo bili na tim položajima, kao što je pisivo. Šalo na stranu, zaista sam onako, Aljošu, za razliku od vas, nisam poznavao ga nije. I zaista sam onako prezdovoljan i odnosom koji smo imali i svime, znači, onako baš je potvrdio to neko moje predubeđenje da su vojni dopisnici bukvalno sam vrh novinarstva. I u ljudskom, ne samo u profesionalnom smislu, nego pomagati jednim drugima, naći se, što kažu, u nevolji i slično, znači dopuniti na drugog, zaista sam onako presrećen saradnjom, prezdovoljno saradnjom našom. I ako nam nije bilo, mislim, mi smo radili za institucije.
Ali eto, recite što vas zanima. Evo ovako, ja prva stvar koja me zanima, ja sam vizualni tip. Razgovaramo sve vreme, ja ne mogu da sklonim pogled sa TV-a iza i slika koje se vrte iza vas. Ovo izgleda kao iz najgoreg filma ili neke igrice. O čemu se radi? Koji je program iza vas? Iza mene je Rusija 1, ako dobro vidite. Da, Rusija 1 je najčešće na mojom kanalu. To je prvi program Ruske državne televizije, koji bi, evo ovako da držim, jako se Rusi nalazi u ratnom stanju, koje, naravno, oni zovu specijalna operacija sa dobrim nazvom, ali suštinski to jeste ratno stanje. Mogu da vam kažem da bi mnoge zapadne televizije mogli da se ugledaju na to kako Rusija jedan izveštava. Po jedan, znači, ne kriju strahote rata, iako bi mogli, iako bi mogli da se pretvaraju, da poveruju da je to što preduzimaju nekakva šarena laža, ne. A po dva, na Rusiji, jedan, evo, sve vreme, svih ovih dana, ja mogu da vidim isto kao i ostali gledalci, i izjave Vladimira Zelenskog, i izjave njegovog savjetnika Andreja Arestovića, i izjave Olafa Šolca, izjave Josefa Bajdena, izjave Borisa Johnsona, izjave Emanuela Makrona, znači Josepa Borelja, i to direktne izjave. Naravno, posle neko u studiju njih umači, pojasni, daje nekakav kontekst, ali makar gledalci ruske televizije mogu sve vreme da vide šta o njima pričaju zapadni lideri. Nisam siguran da to isto važi i obrnuto, odnosno da recimo u zapadnim javnostima gledalci mogu da vide šta je izjavio Vladimir Putin, šta je izjavio Sergej Lavrov, šta je izjavio Sergej Šojgu, šta je izjavio Aleksandar Lukašenko, u krajnjem slučaju. Da ne bude sad da je Rusija usamljena, nije usamljena u cijeloj ovoj borbi. Naravno, delo je usamljeno kad se posmatra samo zapadni svet koji se 100% okrenuo protiv Rusije, ali Rusija nije usamljena. Rusija ima prijateljske zemlje kao što je Belorusija, ima zemlje s kojima se sarađuje vrlo blisko, kao što je Kina, kao što je Indija, kao što je ceo taj istočni i južni ili jugoistočni svet, o kojem mi, nažalost, isto nemalo vodimo računa. Drago mi je što ste pomenuli ovog Saljoša Maljoša, koji je jedan od svedoka činjenice, ja sam izgovorio, za ovih 30 godina nekog mog odraslog života nije bilo dana jednog, a da je protekao bez barem dela planete na koji napad vrši agresiju. To vrlo konkretno, vojnu agresiju. Znači, u trenutku dok mi ovo sve pričamo, da sve oči sve uprene u Ukrajinu, bombarduje se Jemen, bombarduje se Somalija. Šta su radili sa Irakom, šta su radili sa Libijom, šta su radili ili pokušali da urade sa Sirijom. Ja se ne sjećam da je iko tada postavljao pitanje ljudskih katastrofa, neuspelih projekata, koliko će se to obiti o glavu u zapadu. Da me ne stavite pogrešno, ne mislim ja da ne treba postaviti ta pitanja i sada. Nadam se da Rusi imaju odgovor na sva njih, meni se čini da imaju. Ali ne sjećam se, na primjer, evo ako kolega Bosko može da me podsjeti, ja zaista ne sjećam se da je iko, na primjer, kada se Amerika onako sramotno pre svega 7 ili 8 mjeseci povlačila iz Afganistana. Da li iko postavljao pitanje koliko će to koštati Ameriku? Cijela ta avantura koja je trajala koliko? Bezmalo 20, odnosno 20 godina je trajala, bezmalo 20 godina, i onako se sramotno završila. Niko nije postavljao pitanje koliko će to koštati Ameriku. Mislim da je to jedno od ključnih pitanja naše generacije. Pa, znaš šta, kad pričamo o našoj generaciji, samo jedno pitanje. Mislim da ni sada većina sveta ne bi postavljala nikakvo pitanje da se ovo neće ticati i njih. Pa ta zima bez gasa, pa bez hrane, pa šta će se desiti. Tako da nekako smo postali potpuno skoncentrisani na nas sami, ako nas se ne tiče, nama je to jako, jako daleko. Ono što hoću da pitam i što nas interesuje, upravo zbog toga, ima li ovome kraja? Ako pričamo o tome, evo, ono što čujemo od vas je da Rusija zna kako će, Rusija, i to kad kažete pojašnjava tuđi govor, i to je jedan način kako može da se dopre do svojih gledalaca, ali Rusija zna kako će, sa druge strane, čelnici Ukrajine kažu, evo pa da sačekamo negde do jeseni ili negde do avgusta, samo da stigne to na oružanje, pa ćemo mi onda krenuti i sve će se to okrenuti u drugu stranu. Kako je stvarno stanje trenutno tamo gde se vi nalazite? Pa evo da vam kažem, znači, iz ovih mojih odlazaka na prvu liniju fronta ili pri prvu liniju fronta, da, znači, nekad nam nije dozvole, naravno, da priđemo baš samim prvim linijama, nekad nam nije dozvole, ali u utisak koji se tamo stiče neposredno na pristupu terenu je daleko drugačiji od onoga koji se tiče u medijima. Naravno, sami Rusi prvi ne kritikuju ceo ovaj rat niti svoje uspehe. Oni priznaju kad dođe negdje do zastoja, do neočekivanog zastoja ili do nekog neuspeha, ali to je mnogo manje medije nego što se javlja u zapadnim, nažalost, čak i po našim medijima.
Recimo, evo, posljednjih nekoliko dana, mogu bi čuo da kažem nekoliko dana, provjeravam ovdje došku u sobu, imam jednog vrhunskog sagovornika, reći vam posla kome se radi. Znači, u posljednjih dana je došlo do ozbiljnog proboja, recimo, na području Avdejevke. Avdejevka je uz Marinku i uz Peski, kao što je Aljaš Čudinović pomenuo, jedna od ključnih tačaka borbi oko Donjecka u ovom trenutku. Tu se nalazi glavnina u trenutku. Mislim da niko ne može sad precizno da kaže koliko se nalazi, pošto je, evo, čuo sam, znači, 15.000 se nalazi baš ovdje na Donjecku. Kad Donjecku? Ja mislim da ih ukupno ima na Donjecku verovatno preko 50.000, znači, negdje, da, 75, evo. Znači, reći vam posao odakle dobijamo ovaj procene. 75.000 ukupno ukupno vojske na Donjecku. Oko 15.000 je baš preusmereno na Donjec. I tri ključne tačke na kojima se vode velju sa Avdejevka, Peski i Marinka. Na Avdejevci je posljednjih dana dolazilo do ozbiljnih podara ruskih, odnosno donbaskih snaga. Recimo, jedinica Petnaška je i objavila video, baš po neki dan, i to baš sa ljudima koji su moji medenici, Mihajlo Medenica, moji kolega, i Ada Sanetović, dosta pozvojeno sa nama, posjetili proteklih dana. Znači, posljednji su ozbiljni upetni i oni zaokružuju praktično još jedan kotao ukrajinske snage koji se nalaze tamo. To je strateški višestruko značajno ne samo zbog toga što će do tog nagoveštava jedan skori poraz tih ukrajinskih snaga, samim tim približava ovaj rat nekakvom završetku, nego što se oslobađa i pravac ka Slavjansku, koji je u ovom grupu jako bitan zbog dotoka vode. Donjecku, ono što je pričao i Aljoša, znači da Donjeck ima ozbiljni problema sa vodosnabdevanjem, to je zato što glavni dotok vodosnabdevanja kod Slavjanska i dalje drže Ukrajinci. Trenutno su najveći napori ruskih i domaskih vojska usmereni ka Slavjansku, upravo da bi se oslobodilo to vodosnabdevanje. Znači, mi ovdje prisutno, onda čujemo mi iz Donjecka ovdje svakodnevne artiljerijske, razne artiljerijske vatre. Vidite, mnogo je manje u posljednjih, recimo, nekog delja, mnogo je manje artiljerijske vatre koja pada na Donjec. I dalje dolazi povremeno do bombardovanja civilnih nasada u Donjecku. Međutim, izgleda da protivvazdušna odbrana sada daleko efikasnije zaustavlja te napade. Recimo, Mihalj Marton, naš dobrovoljac koji živi baš u Tekstilniku, to je kraj grada koji je među najizgledanijima napadima, on maltene ne pamti, evo zadnje recimo 3 godine koliko je civil, ne pamti, on je bio naš dobrovoljac, šestruko odlikovan, onda posle 3 godine mislim da živi kao civil, maltene ne pamti dan jedan da je protekao bez napada, u posljednjih recimo 10 dana, on sam je rekao kad smo se čuli neki dan, kaže, prosto smo šokirani koliko je mirno. Znači, nema napada u Ukrajinskoj, odnosno ima ih, međutim izgleda da ovdašnja PLO reaguje i zaustavlja. Sve to govori da je Rusko, odnosno domaća strana u ovom ratu da stoji mnogo bolje nego što se javlja. To naravno ne znači da će sve ići glatko, ali ukoliko pričamo o završetku vojne operacije, znam ti neke širi kratne testova, jedan ogroman pojas priobalne južne Ukrajine je već oslobođen, odnosno osvojeno strane ruskih snaga. Ostalo je praktično samo Zaporožje kao grad i nešto malo gradića na Hersonskoj oblasti. Ostaje Odesa, sa kojom to je javna tajna, znači Rusima ne pane na pamet da prepuste Odesu u Ukrajini, ako me ne pita za to, ne bi moralno potpuno opravdano zbog zločina koji je i započeo na neki način sve ovo, zločin u Odesi 2. maja 2014. godine. Sa Harkovom pretpostavljam da takođe ima neke planove o kojima sa mnom nisu razgovarali, neću tu da spekulišem ništa, ali znači s obzirom da je južno, ceo taj pojas Maltene skroz iz Odese već oslobođen, i s obzirom se privodi kraju ovo čišćenje Donbasa, moja neka procena laička bi bila da će u narednih par meseci to sve biti okruženo. Da li će onda rat biti zaustavljen skroz ili će ući u neku mirniju fazu, ja bih pre rekao da, je ovo drugo, da će ovo drugo da se dogodi, zbog nespremnosti ukrajinske strane da uopšte pristupi bilo kakvim ozbiljnim suštinskim pregovorima sa Rusijom. Kad kažem ukrajinsko rukovodstvo, molim vas da mi uslovno shvatite, jer sam duboko ubeđen na osnovu svega što znam, na osnovu svega što stručnjaci ovde i dokazuju, ne samo procenjuju, nego iznose dokaze, Ukrajinom kao državom ne vladaju ni Zelenski ni Arestović. Ukrajinom kao državom vlada se iz Vašingtona, najviše iz Vašingtona, naravno nešto iz Beograda, nešto iz Brisela. To je tako 2014. To je kontekst u kojem mora da se gleda sve ovo. Meni je zaista nevjerovatno kad ljudi koji su navodno ozbiljni analitičari krenu da pričaju o ratu koji je počeo 24. februara. Nije. Ovaj rat je počeo 2014. i počeo je državnim prevratom u Kijevu. To što se dogodilo u Kijevu 2014. pretpostavljam se svi sećamo tih scena i tih prizora i onog snimka Viktorije Nuland koja Jeffrey Upajat, ambasadoru Amerike u Kijevu u tom trenutku, bukvalno diktira ko će biti u sledećoj ukrajinskoj vladi. Znači, tu je kraj suverenosti.
Rusije pa i ukrajinske. Kada bi neko diktirao u Beogradu ili u Parizu ili u, ne znam, Minhenu, bukvalno neko sa strane kada bi diktirao sastav naredne vlade, naravno da niko posle ne bi govorio o kakvu krvnu suverenost. E, to se dešava u Ukrajini od 2014. S moje tačke gledišta, kao neko ko već 6 godina dolazi ovde i imao sam prilike da se uverim u zaista mnogobrojna verstva, da kažem, zločine ukrajinskih snaga nad civilnim stanovništvom Donjecka, mogu da kažem da sam prilično uveren u opravdanost cele ruske ove vojne operacije, jer ne vidim zaista koji bi drugi način mogao da postoji da se Ukrajina vrati u nešto da mogu da se zove razumni okvir. Da vi možete da imate politiku, neka i nakaradna, ali makar neka je politika koju određuju sami, da kažem, subjekti ukrajinske državnosti, a ne Viktorija Nuland ili Joseph Biden. Ja samo moram da pitam po toj logici, ukoliko se zapravo rat dva sveta geografski vodi na granici sa Rusijom, dakle na teritoriji Ukrajine, ali ne ratuje Ukrajina, nego sad čekamo isporuku oružja koja će doći u avgustu, po čemu onda, po kojoj logici se nadamo da će ipak tada, kada stigne naoružanje, a kažu do sada se prave i platforme za nuklearno oružje i sve ostalo, dakle, strahom se upravlja. Po kojoj logici, na osnovu čega vi mislite da od avgusta i u jeseni rat može ući u mirniju fazu? Prosto, samo pojašnjenje. Oružje ne puca sam. Oružje ne može sam. U ovom trenutku broj zarobljenih pripadnika ukrajinske vojske od strane ruskih i domaćih vojski već je oko 9.000. Znači, bio je, recimo, do pre samo dve nedelje bio 5.000, sad je već skočio na 9.000. S druge strane, siguran sam da broj zarobljenih pripadnika ruskih i domaćih vojski ne prelazi 2.000. Opet da kažem, ne prelazi 2.000. Znači, prema nekim najskromnijim procenama je 500, najviše procenama idu do 2.000. Znači, sam taj odnos sam govori koliko je više žrtava na ukrajinskoj strani. 1.200. Evo, 1.200 je broj zarobljenih ruskih, odnosno domaćih vojnika koji se trenutno nalaze u rukama ukrajinske vojske. Takav odnos snaga govori o stanju na terenu. Ukrajinske vojne snage nisu neistine. Ukrajina je velika zemlja, ima vojsku koja je ozbiljno naoružana, koja je brojna, ali nije neograničena. Ta ukrajinska vojska sa svojom silom i svojim naoružanjem se povija pred 200.000 ruskih vojnika koji učestvuju u ovoj operaciji. Možda je nešto malo sveže krvi došlo među vremenom, ali ja se držim i dalje procene da je to oko 200.000 vojnika koje je Rusija poslala, plus još oko 60-70.000 u vrh glave da ima domaćih vojnika, kaže nema čak ni... A ko kaže? Gotovo. Ko kaže? Sve vreme, da, ko kaže? Ima nešto što mi je ostalo, što može biti donekle i u vezi sa ovim što smo upravo videli. Na samom početku si rekao rečenicu koju ne želim da propustim. Čekali smo izveštaj iz Ukrajine i hoću da te sada pitam. Uopšte mi se ne sviđa to što si rekao. Rekao si, ok, sve ovo lako može da se desi i na teritoriju. Ne ovo konkretno, ali rekao prelivanje. O čemu pričaš i na što misliš? Mi se zapravo najviše brinemo i borimo za to da što lakše prođemo kroz ekonomski... Mi je običan narod. Pa da. Mi ne odlučujemo našim sudbinama. Pa dobro, ali ajde da pričamo o tome što nas brine. Možemo mi da pričamo leti dan do podne, ne možemo ništa promeniti. Ma jasno, ko dan, ali mi sve vreme zapravo imamo ideju da nekad... kad smo se mi bavili zabavom, a ne informativom, su na televiziji se pričali novinari i pričali političari. Sada imamo i analitičare. Analitičari mahom govore da znamo da je kraj jednog poretka, ali nadamo se da će ovo se privesti kraju. Dakle, zato smo te to i pitali. O čemu ti sada konkretno govoriš? Da li je ekonomija ono što nas najviše brine? Svi kažu, pa teoretski, ukoliko je teorija moguća, najbolje je za Srbiju da ostane neutralna. Ne razumemo čemu sad ti... Ja lično kao državljanin ove zemlje, ne kao dopisnik kineske države televizije, kao državljanin ove zemlje, podržavam da mi ostanemo neutralni. Da ni na koji način se ne svrstavamo ni na jednu stranu. Apsolutno. Jer kogod se svrsta na ovaj ili onaj način, može na dužem štapu da trpi određene posledice. Ali samo dve stvari... Postavila sam faktički dva pitanja, probam da ih odgovorim što kraće mogu. Spomenula se analitičar. Ja sam od 2006. do 2016. radio kao dopisnik Al Jazeera English londonske. Sećamo se. I imao sam situacije da sam dovodio dosta često raznorazne analitičare ovde sa Balkana, između ostalog, da gostuju kod nas u programu. Par puta mi se desilo da su mi analitičari rekli, kad smo bili ovako neki analitičari, su mi spominjali da bi oni bili jako zadovoljni kada bi mogli da dobijaju redovnu
apanažu, da tako kažem, da budu analitičari i da gostuju kod nas i da su spremni da govore šta god treba da se kaže u tom slučaju. Ljudi se bore za fizički opstanak. Tako da ja lično od tada, još od tih vremena, retko verujem tim analitičarima i analitičarima. Postoji jako mali broj ljudi u svetu kojima verujem. Jer, pazite, hoćete vi verovati kada vam recimo dođe neki Rus da vam priča o geostrateškoj poziciji u kojoj je Rusija sve najbolje, sve supredivno krasno, a Amerika sve najgore. Ili obrnuto, Rus koji će vam govoriti... Apsolutno. Tako da... Ova predeljenost... Zdrav razum svakog od nas je mnogo bolji od bilo kog analitičara s moje tačke gledišta. Tako kada mene neko proba da predstavi negde kao analitičar, ja ga pogledam popreko otprilike, tako da... To je jedna stvar. Druga stvar što si me pitala, bilo je oko prelivanja sukoba. Ja se plašim, ja kažem kao državljen ove zemlje, kao otac, plašim se prelivanja tog sukoba na nekoliko tačaka. Nekako prva tačka koja deluje kao moguća, to je Poljska. To je Poljska, jer Poljska je već potpisala ugovor sa Ukrajinom koji otvara vrata da određeni delovi Ukrajine prime poljske vojnike i da tamo poljske vojnici budu neka vrsta, recimo, mirovnih snaga. Kako će to Rusi da prihvate? To je veliko pitanje, jer ova operacija, vrlo verovatno, neće se završiti onako kao što možda Zapad očekuje. Jer Putin je rekao nekoliko puta, a to svi se, neću reći, pravi da ne postoji da on to uopšte nije rekao, a ima video dokaza da je čovjek rekao, u slučaju da Ukrajina ne pristane na to da ne ulazi u NATO, da ostane neutralna, u tom slučaju će postojanje Ukrajine kao države biti stavljeno pod znak pitanja. To znači Ukrajina kao država, Rusija će uraditi verovatno sve, da Ukrajina kao država u ovoj formi sada prestane da postoji. Koliko će to Zapada prihvati? Koliko će to da prihvate zapadni Ukrajinci koji nisu pretjerano srećni? Poljska. Poljska. Druga tačka je Kaliningrad. Kaliningrad je eksklava koja se nalazi na severu između Poljske. Čini mi se da dodiruje ovamo i Litvaniju, nisam to posiguran, ili je samo okružena Poljska sa svih strana. Recimo, Poljska je isto vrlo otvorena priča. Neki visoko postavljeni poljski političari i zvaničnici, da Rusija nema pravo na Kaliningrad. A Kaliningrad je najnaoružanija tačka u Evropi po kvadratnom kilometru. Nigde u Evropi nema toliko naoružanja i vojske koliko ima u Kaliningradu. Ratovati sa Kaliningradom, u kome vrlo verovatno ima nuklearnog oružja, to je veliki znak pitanja. Treća tačka smo mi, Balkan. Balkan gde se... Taman sam mislila da je nešto dalje. Samo pogledajte sami, da kažem ovo, pogledajte naslove. Pogledajte na koji način su... Ajde, samo jedna stvar koju nisam primetio da je bilo ko spominjao, ne samo ovde kod nas, nego uopšte. Pratite samo komentare, recimo, ispod raznih članaka, razno raznih novina. Ovde u Srbiji ili, na primjer, u Hrvatskoj, Bosni. Pratite komentare ispod YouTube videa. Videćete botovske komentare koji kao da su pisani na isti način iz negde, da kažem, iz Brisela ili iz Zagreba ili iz Sarajeva, koji su usmereni samo na podizanje međunacionalne tenzije između Srba, Hrvata, Bošnjaka, i to se zove pripremanje naroda. Psihološko pripremanje naroda na to da narod bude besan na onog drugog samo zbog toga što je taj drugi Srbin ili samo zato što je taj drugi Hrvat. I to je ono čega se plašim dodati. Samo ti kažem, ali ti komentari, to je nasljeđe nove kulture koje se zove comment is content. A to znači komentar postaje ono o čemu se govori. Ne, govori se o tome, a to što neko piše u komentarima, to ne treba da nas interesuje. Potpuno nisi upravo, izvini, ne slažem se s tobom oko toga. Ja tako reagujem. Zato što na taj način se kreira javno mnjenje. A ne bi trebalo. A to što ne bi trebalo, pazi, ne bi trebalo ni ja da imam 95 kg, pa ima. Ali dobro, mi sad kada govorimo zapravo o medijima, mi ne pričamo, mi zapravo pričamo o propagandi sve vreme, tako da... Ali propaganda je... Misliš da nije... Od Hitlera, ko je bio najznačajniji ministar? Dobro, ok, Gebels, sve razumno nismo. Propaganda je najbitnija stvar. Pa Arestović u Ukrajini, ko je najbitniji? Arestović u Ukrajini. On je taj koji kreira javno mnjenje, jer ako vi nemate podršku naroda, pa nećete moći baš toliko mnogo da ratujete. Narod će krenuti da ratuje, pa će biti kao 2014. što su ukrajinski vojnici masovno se predavali proruskim snagama, zato što kao za koga da ratujem, šta da ratujem. Znači ti misliš da ovo nema skori kraj? Ja ne verujem da ovo, ne vidim način da se ovo skori kraj. A moja ideja je kada će taj narod nekako da napravi pritisak da u stvari se desi, da u stvari sve to što... Opet ću ja, koji narod? Pa taj koga se tiče. Šta se desilo u Francuskoj sa žutim prslucima?
taj koga se tiče. Jer se narod kada će shvatiti da je sve protiv njega? Jer se narod u Francuskoj u milionima pokupio, podigo, izašao na ulice protiv svega onoga što se u Francuskoj, što radi elita i šta je postigao? Ništa. Jednostavno, mi se sada nalazimo na jednoj, i završavam, istorijskoj prekretnici, mi, ceo svet, ne mislim Srbije i Srbi kao narod, nalazimo se na istorijskoj prekretnici od koje zavisi kojim ćemo putem krenuti, kako beše Lepa Lukić od izvora dva putića. Bukvalno se mi nalazimo sada na takvoj tački, sa jedne strane ćemo ići... Ja znam ono Island in the Stream. Ma, ajde se. Ja znam Lepa. Ću ti pomognem ako pevam. Hvala, živa bila velika prostora. Tako je. Bilo kako bilo. Velika raskrsnica, velika prekretnica za ceo svet. S jedne strane imamo ono što si ti spomenula, globalističku viziju sveta. Samo kratko, bio nam Čeda Mirantić, podsjetio se jednog govora, kažeš izveštavaš za Kineze. Ovo što sada vidite ovde, to je kad smo bili pre jedno 5 dana, 6 dana kod Peski, mesto koje se zove Peski, pod napadom višecevnih bacača raketa ukrajinskih. U onoj rupi su 2 vojnika i 1 koleginica novinarka, ovo sam ja koji snimam, meni je na panciru kamera bila sve vreme uključena i onda je odavde krenula naša bežanija. Imali smo sreći jer su pale, na neki 70 do 100 metara su pale od nas te rakete. Koliko puta si bio u nebrojeno, verovatno? Ovo je recimo Mariupolj. Ovo kada, to je u Mariupolju recimo gde... Ajde, neću reći, nije ostalo kamen na kamenu. Da, treba kažemo ljudima da sve vreme gledamo zapravo tvoje snimke. To si nam ustupio materijal, zapravo ovo je Mariupolj. Jedna tužna slika, sada upravo idem ka tom mestu, ovo sam snimio na telefonu za kolege ovde u Srbiji. Vidjet ćete sad jednu humku, takve humki sam video 100-tinak. Jednostavno, toliko su bile jake borbe da ljudi nisu mogli da sahranjuju ove koji su poginuli, da ih nose na groblje. I danas, kada sam bio tamo pred 4-5 dana, još uvijek su mrtvi na ulicama. Bukvalno, fizički, mrtvi na ulicama. A ovako su sahranjivali ljude, jer nemaju gde drugde, nego tu ispred zgrade, tu je meka zemlja, tu su ga sahranili, u plitki grob, samo na komadu kartona napisali njegovo ime, prezime, broj telefona na koji da se javi da on tu leži. Ovo je konkretno čovjek rođen 47. poginuo 2022. 19. marta, to neću zaboraviti nikad. Nekoliko stotina metara odavlje, odatle telo čoveka koji leži nasred puta, nikoga ne sklanja, nema ko da ga skloni. Nema ko da... Kada je viš ponovo? Ne znam, ne smijem niti da kažem javno, između ostalog. Ali planiraš? Pa ono što znam, to bi trebalo da idem, Putin bi trebalo da govori 17. juna u Sankt Peterburgu i to bi trebalo da idem. I onda posle toga da idem gore prema Finskoj. Njegovo zdravstveno stanje i spekulacije o tome? Ne čitati. Ne čitati. Da, to je zdrav razum. Neki kažu da ovaj put vodi do Pekinga. Bitna stvar, pošto Kina je imala najveću stopu privrednog razvoja, privrednog rasta godinama ili decenijama već. Prvi put se u istoriji, sad u istoriji, posljednjih 20 i nešto godina se desilo da Kina ima manju stopu rasta od Amerike. Amerika ima na godišnjem nivou 2,8%, Kina ima 2%. I to je... To je neki pokazatelj. To je nešto što može da vrlo, vrlo opasno se odrazi na ceo svet. Nemojmo zaboraviti da je Kina mesto gde se proizvodi sve u svetu. Sve što pomislite, za sve ovo što imamo na stolu, sigurno nešto dolazi iz Kine na ovaj ili na onaj način, počeće od led sijelica koje su verovatno ovde unutra pa nadalje. Ako se Kina zakašlje, ceo svet dobije upalu pluća. Od prilike tako nešto. Tako da, toliko mnogo stvari se dešava u svetu u isto vreme i teško je pokupiti sve te tačke u toj slagalici i reći, e sad, to je krajnja slika. Mi ćemo verovatno vidjeti tu sliku, mislim oni koji prežive. Vidjet ćemo tu sliku za 10, 20, 30, 50 godina. Ali mi je sada ne znamo. Pogotovo mi, da kažem, mali, obični ljudi. Ovi koji sve to možda planiraju, možda prave, oni to verovatno znaju. Oni imaju taj neki krajnji cilj zbog čega sve to i pokreću i rade. Jer još jednom, niko normalan, nijedan normalan čovek, nijedan narod ne želi ovo što se dešava sada. I ovo u kom smeru sve ovo ide. Ali nekima to mnogo odgovara, jer oni vide način da, recimo, na taj način postignu neki novi svetski poredak, ukinu možda granice, ukinu nacije, ukinu raznorazne religije i onda svi budemo stanovnici sveta. To je sve super divno krasno. Ja se slažem sa time, ali ne na ovaj način, već sam ja prezan neku proces evolucije koji ne bi trebalo da donese milijarde mrtvih, već za neki
kažem, eto, takav evolutivni proces, nego za revolucionarni proces koji je bio, recimo, 1700 i koja ona beše u Francuskoj, gde su došli preko noći. Ili kad reče Francuska, si gleda Novaka? Mislim, vidi, posle ovoga trebalo bi da idemo u Pariz. Posle ovoga i pre ovoga trebalo bi samo da kažem da je naše ideje i stremljenje da nekako nađemo ideju ka mirnom putu. Ako je i bilo proklizavanje, to je samo sa idejom da smo hteli da dobijemo informacije o tome gde je zdrav razum na mestu gde se dešava i kada će to što se desilo, nažalost, prekinuti ovaj tok dešavanja. To jeste moja ideja, inicijativa. Ako mi dopustiš samo da kažem ja za kraj to, vaše ideje i stremljenje bi trebalo da bude da više ne zovete u goste ljude kao što sam ja. Ne. Biće vam mnogo bolje. Ne. Mi baš toga želimo da znamo, ali sa idejom da može da bude. Znači da dovidim se, svi žive. Churchill je 40. godine, kada je krenuo napad, ono što zovu Blitz, na Britaniju, kada su Nemci krenuli napad, kada su ga pitali njegovi ministri da li da objave ovaj podatak ili ovaj podatak, on je govorio ne, nećemo to objavljivati. Mnogo je bolje da narod neke stvari ne zna. Jer neznanje je ponekad, ignorance is bliss. Neznanje je blagoslov. Ali u trenutku društvenih mreža, brzog protoka informacija, propagande sa svih strana... Dezinformacija. Da, apsolutno. Mi pokušavamo kao obični ljudi da saznamo istinu i bilo je, eto, sad nisu spremili nove fasile, kako je dobro vidjeti to opet. Ali bio si super gost i hvala ti na... Hvala vama, izvinite što sam možda nabacio još neku boru u vaših koliko, 34 i 27 godine. Kako si pogodio, čoveč? Želimo ti pogoditi. Malo sam istraživao prema što sam došao. E, bravo, to je novinar spremis. Želimo ti puno sreće. Hvala. I vidimo se. Idemo da, kaže, spojimo se sad. Pre veze sa Parizom. Kolega je... Spojimo se sad sa Parizom i sa idejom da treba uvek gledati... Always look on the bright side of life. Samo da nije Monty Python. Da.